Borcima koji su stvarali Republiku Srpsku, njihovim porodicama, predsjedniku Republike Srpske, uskoro nezavisne daće Bog, kao i svakolikom srpstvu, u bastionu srpstva mogu reći Republici Srpskoj, našoj braći i sestrama, želim srećan praznik i da ste mi živi i zdravi. Žao mi je što nisam u mogućnosti da lično prisustujem proslavi, ali svi smo mi tamo, mi koji dišemo za srpstvo, već vas ovako lično pozdravljam i želim vam sve kao i sebi sa jednom, rekao bih, skromnom porukom. Gdje se gusle u kuću ne čuju, tu nema ni kuće ni ljudi, reče naš najveći srpski um Njegoš, a vas su gusle odavno opevali. Daj Bože da se Srbi slože, još više umnože i ubože, jer tada nam ne može niko ništa, narod se pita, a onima koji nas ne vole, daćemo šmit. Mir Boži, Hristo se rodi, sreće navek i u večnoj slavi. Želim vam sve najbolje.